U selu Senju kraj Ćuprije zbio se nesvakidašnji događaj. Sve ovo radimo iz dva razloga prosta. Prvi je što su deca bila izuzetno dobra, ispoštovala su sve naše zahteve i sve ono što smo od njih tražili po pitanju znači, vaspitanja, truda, rada, igre, tako da smo na neki način hteli da ih nagradimo, da upoznaju ljude koji su ušli u istoriju, i to svetsku, ne samo našu srpsku. I drugi razlog je taj što je Dragan, ne samo što je naš lični prijatelj, nego što je veliki ljubitelj dece, veliki trener, možda je vama malo nepoznato ko je on i šta je, on će malo da ispriča o sebi. Međutim, nažalost, kod nas je takav sistem da malo je ta ženska košarka skrajnuta u odnosu na fudbal i mušku košarku. Kako stići do vrha Evrope i još ponešto o životnim stazama i bogazama, čuli smo od trenera evropskog prvaka u ženskoj košarci. Meni je drago kad vidim ovako mladu i lepu decu kao što ste vi, što negujete tradicije naše zemlje. Zašto vam to kažem? Naša zemlja jeste geografski mala odnosno na neke druge zemlje, koje su jako veće od nas, čak su pojedini gradovi u Evropi veći od naših gradova, ali jedno što morate da znate, nikad nemojte da se stidite svoga porekla, i to što ste rođeni u zemlji Srbiji. Kao što normalno, nemojte da smatrate da smo mi najbolji ili ne znam, najprivilegovaniji narod na svetu. Znači, sve u životu što budete sticali, morat ćete da stičete velikim radom. Ukoliko želite da dobro igrate u tom vašem folkloru u kome sada radite, morate puno da vežbate. Ukoliko želite da budete dobri đaci, morate da radite dosta na sebi i u školi i van škole. Zašto to govorim? Samo vaš rad će da vam bude granica dok li ćete vi da stignete. Znači, nije uopšte bitno da li ste rođeni u maloj zemlji kao što je Srbija, da li živite i školujete se trenutno u vašem mestu koje se zove Senje, već za jedno 10-15 godina ćete možda živjeti u Njujorku, Parizu, Londonu. Nemojte da budete mnogo srećni da mislite da su to najbolji gradovi na svetu. Nisu najbolji gradovi, to su gradovi koji imaju puno više stanovnika, koji im pružuju neke mogućnosti, ali da biste došli na takva mesta, morate da imate svoje vrednosti. Zato vama dajem poruku da slušate svoje roditelje, jer su oni dali život. Da volite svoje roditelje, zato što zahvaljujući njima vi postojite. Da volite vaše učitelje, gde spadaju Goran i Danica, jer vas oni uče nešto što je običaj naše zemlje, što druge zemlje nemaju. Znači, da igrate te neke igre, jer su pre vas mnogo generacija igrala to što vi igrate. I vi na najlepši način predstavljate našu zemlju. Igrajući tako, vi ćete da obiđete verovatno sada celu Srbiju, da je možda bolja situacija, obišli biste celu Evropu, nikad se ne zna. U svojim školama učite da budete obrazovani, da vas ljudi ne bi zloupotrebljavali u životu. Zašto? Ako ste neobrazovani, onda s vama mogu svi da manipulišu. Mislim da se desilo nešto što se jako retko možda sad dešava trenutno u Srbiji, da se skupila grupa ljudi, opet sad možda je ružno je tome da pričam, ali eto da pričam u svojima, grupa ljudi koji jako dobro zna svoj posao, svako u svom sektoru. Znači svako od nas u tom nekom stručnom štabu, bilo nas je sada zadnji put 11 ljudi i radio svoj posao, prvi scout, drugi scout, treći scout, doktor, fizioterapeut, time, znači svako je na svom poslu bio, ja tako mogu da kažem, vrhunski profesional. Šta to znači? Znao je svoju materiju jako dobro, to je jedna stvar. Druga stvar, sklopilo se, to čuli ste, vi ste mnogo mali, možda ta reč zbunjuje, hemija, to da prevedem na srpski jezik znači odnosi. Znači nisam ja ljubomoran što Goran igra bolje od mene, a što Danica igra najbolje. Ali ja recimo ako ne spojim svoje dve ruke, ni Goran ne može najbolje igrati ni Danica. Znači svako ima neku svoju ulogu. I onda i mi između nas u tom stafu, opet strana reči ili kako god hoćete, toj ekipi koja vodi učiteljima, koje vode te igračice, smo se trudili da imamo dobre odnose. Ti odnose su izgrađivali kako na treningu, tako i posle treninga. A onda su najmlađi članovi Kulturno-umetničkog društva Ravanica i Senja pokazali svoje umeće.